Nekada je u Poljskoj Ržani, grnčarskom selu, bilo na desetine ovih zanatlija. Danas ih je svega nekoliko. Tradiciju čuvaju i kroz sajam posvećen ovom zanatu, a izrada grnčarskih proizvoda je i danas, kao i nekada, porodični posao i prenosi se s kolena na koleno. Izrada sve ručno se radi na točku, točak ima i na struju, ima i nogom se okreća. Učio sam kod majstori stari, išao sam i tako i dan danas radim. Imam sina, isto popić Jovan, i on se bavi tako da radimo pomalo. Nema Bog zna neka zarada, ali hoću da držim stari zanat. Testija, najtežija, onda kondir za rakiju, on je još teži i tako, to je najteži zanat. To je još moj deda počeo, pa otac, pa je nastavio sin. I sin povremeno radi. Prvo su se radile saksije, one testije papirotske ili stovne, kako bi se reklo, pa đuveče, radne čupove. Uglavnom se radilo saksije ranije, onda je sin prešao na nešto malo modernije, one saksije. Značaj očuvanja ovog zanata prepoznaju i u Pirotskom upravnom okrugu i gradskoj upravi Pirota. Iluzorno je pričati o tome kakav je značaj grnčarstva bio u našem kraju, kada je skoro svaka porodica imala po jednog domaćina koji je hranio ovim zanatom svoje ukućane. Nažalost, to se danas svelo na cifru, možda da se prebroje na prste jedne ruke, domaćinstva koja se bave ovim starim zanatom. I nadam se da će ovaj sajam dugo godina živeti u vašem selu. Nekad je bilo dosta ljudi, a sad se borimo da taj zanat očuvamo, da preživi. I kao što vidite, ima ovde ljudi koji se time bave, ima dosta lepih predmeta i to može takođe da bude jedan od načina da ljudi poboljšaju svoju lokalnu ekonomiju. Danas je kulturno nasleđe popularno svuda u svetu. Mi smo napravili pravi bum sa očuvanjem pirotskog ćilima, ali grnčarstvo jeste jedno od proizvoda kulturnog nasleđa koja treba više promovisati. Osim grnčarskih proizvoda, na sajmu su izložena i tradicionalna jela. Ko je šta hteo, ko je šta mogo, ko je šta voleo, kome šta najbolje ide da spremi, to je spremio. Sve je na dobrovoljnoj bazi. Jedan lep način da se ljudi okupe, ljudi dobre volje, da pokažu svoje umeće i svoju velikodušnost. Među kulinarskim specijalitetima neizostavan je bio i svadbarski kupus, pripremljen u grnčarskom loncu. Ovo je treći sajam grnčarstva i drugi koji prati i likovna kolonija. Mogu da se zahvalim izlagačima koji su trenutno prisutni i da opravdam izlagače koji zbog vremenskih prilika i ove oluje od noćas nisu u situaciji da dođu i da budu prisutni. Kao što vidite, na Domu kulture osvanuo je novi mural, to je lik Dragutina, našeg izviđača iz Kraljevine Srbije, zvanog Oko Sokolo. Na koloniji je učestvovalo petoro umetnika iz Pirota. To je naš kolega Ljuba Pejičić radio mural i stvarno ga je izuzetno dobro uradio. Mi smo radili slike koje ostaju tu u mesnoj zajednici. Tako da, kažem, izuzetno je lepa saradnja, lepo druženje. Dodeljene su nagrade za najuređenije dvorište u okviru akcije Uredi selo. Treću nagradu, ručna kolica, osvojila je Lela Zlatković. Električnu kosilicu kao drugu nagradu osvojila je Marina Božilov, a kao najuređenije ocenjeno je dvorište Kaje Živković, koja je dobila električni trimer. Osim umetnosti, tradiciji kroz hranu i grnčarske proizvode, posetioci su mogli da uživaju i u vožnji fijakerom, jednim od poslednjih u gradu.